podsjetit ću malo i na prirodnu sliku. U Pirotu je prirodna slika više nego dobra. Tiga Rade se oporavio, radi, u većinskom vlasništvu je države, ali nema mogućnosti sigurno da tako ostane, jer nije ni zdravo, da treba da se pronađe jedan dobar strateški partner i da tu država izuzetno može da pomogne, pogotovo što se očekuje i usvajanje UPPR-a za Tigar. Druga stvar što ćemo tražiti podršku i novac jeste rekonstrukcija doma vojske. Vidjet ćemo da li ćemo to dobiti, pošto je zahtevna rekonstrukcija, sigurno je više desetina miliona dinara potrebno. Očekujemo još neke stvari sa KFE programom vezano za vodovod i kanalizaciju. Čućemo danas i kakve su mogućnosti ili kakve su projekcije države za ovaj deo Srbije. Mi smo spremni, imamo dosta projektne dokumentacije. Očekuje nas postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, druga faza izgradnja regionalne deponije, nastavak uvođenja kanalizacione mreže u selu Izvor i Berilovac. Uvek ima posla na putnoj infrastrukturi.